Bio je to Marcello, a mi sad idemo dalje. Idemo na izložbu. Živio, živio. Idemo na izložbu pre svih, izložba koja se zove i nosi naziv Fantastičnih šest. Jovana i Dejane, danas vas dovodim na jedno izuzetno lepo mesto. Ovo je kuća Legata u centru Beograda, a povod ovoj kratkoj poseti je izložba čiji jedan mali deo sad vidite iza mojih leđa. Izložba se zove Fantastičnih šest i bit će otvorena sutra uveče u 7 sati ovde. A zašto je ovo ovde i šta sadrži izložba, o tome ću sad popričati sa svojom koleginicom, Majom Živanović, sa kojom sam nekada imao zadovoljstvo i da radim zajedno. Maja je novinar i likovni kritičar i autor ove izložbe. Maja, ovo ti je prva izložba koju si ti u celosti postavila. Tako. Koliki je to bio izazov? Bio je veliki izazov s obzirom da Beograd poslednjih, pa i Srbija, poslednjih 20 godina nije videla na jednom mestu ovako etablirane i negrađivane autore sličnih generacija senzibiliteta. Izložba se zove, kako si rekao, Fantastičnih šest, ali gledalci će videti da nije samo u pitanju fantastika. Postoje slike koje su potpuno realne, ali su situacije na njima izmeštene, što je vrlo važno, s obzirom da ono sve što je pojavno ne mora da bude obično. Dakle, ono što je pojavno, ono što vidimo, može da bude i metafizički prikazano, tako da će gledalci to videti, a vidjet će i slike koje zaista sadrže neka fantastična stvorenja i bića i odražavaju sam naziv izložbe Fantastičnih šest. Dakle, u pitanju... Broj šest je zapravo šest umetnika, čije su delo ovde poslane. Šestorica umetnika, jedan, nažalost, više nije među nama, to je Željko Tonšić, i ovo je retka prilika da se vide i njegove slike, s obzirom da on za života nije mnogo izlagao, prosto nije bio eksponiran. Tu su još i Željko Đurović, Milan Tucović, Sergej Aparin, Vladimir Dunjić i Zoran Velimanović. Ljudi uglavnom znaju za njih, ali niko ih nije sastavio na jednom mestu, a pogotovo ne jedna novinarka. To bi bilo moje pitanje upravo, kako si ti poželjela da spojiš baš njih šest i kako si uspela u tome? Oni jesu moji prijatelji, s obzirom da ja poslednjih 20 godina kroz medije novinarstva prosto pratim likovnu umetnost, ali nikada nisu izlagali zajedno zato što su toliko snažne individue da je to bilo vrlo teško izvesti, odnosno neko drugih ne bi ni sastavio, što bi ovako narodski rekli. Ili bilo su revnjivosti među njima? Pa i nije. Jedino što je bilo teško postaviti sve ovo, jer je ovo zaista veliki prostor, veliki su formati, slike mora da dišu, a slike su jake. I onda je tu trebalo napraviti jedan dobar balans da bi sve to izgledalo kako valje. E sada, zbog čega ti misliš da je ova izložba koju ćemo gledati u ovom prostoru do 28. septembra značajna za Beograd i za Srbiju? Značajna je samim tim što se niko od istorične umetnosti nije bavio fantastikom u poslednjih 20 godina. Dakle, još od vremena medijale gde je postojao taj neki kontinuitet umetnosti, neguje se fantastika u srpskoj umetnosti. A sada je ovo na jednom mestu šest autora koji zaista na različite načine kroz slike, skulpture, crteže, objekte odražavaju taj kontinuitet medijale i kontinuitet uopšte fantastične umetnosti u Srbiji. Dok smo razgovarali, videli smo deo ovoga što je postavljeno. Majo, mnogo ti hvala na ovim informacijama i neka nam ovo bude u suštini jedna pozivnica, dakle, svima koji želi, koji se nađu u Beogradu, dakle, od sutra uveče do 28. u kući Legata je postavljena izložba Fantastičnih šest.